Da, znači, muđe je lik, sad ću vam objasniti ko je muđa. Muđa je lik koji, brate, šta radi muđa? Muđa sedi tamo kod kuće, sve super, radi svoje. Tako je trebalo da ostane. Muđa kad je krenuo da lajvuje na trovu, na YouTubeu, šta god, to je sadržaj koji ne možeš da sečeš. Mene ovako boli kurac, razumeš, ja od YouTubea ne živim. Ja sam se razgranao na druge strane. Ja, hvala Bogu, imam sad slobodu da pričam šta hoću, kome hoću. Znate koliko se ja osjećam slobodno i da me boli ceo kurac. Znači, ja sam presrećan sad. I zato sad mogu sve da kažem što hoću. Muđa je lik koji nema završenu školu, ja nemam završen fakultet, nisam upisao fakultet. Opet nećemo da gledamo to kao obrazovanje, kao da je bitno. Ja smatram da obrazovanje do nekle jeste bitno, ali nije presudno. Kako zove, opet, nema završenu srednju školu, snima za YouTube od kad zna za sebe, i odjednom on postaje ekspert za nekretnine, ekspert za kola, ekspert za život, ekspert za zaradu, ekspert za ovo, a sve što je radio je, brate, igro igrice, razumeš, na Facebooku, trovo YouTubeu, razumeš? Što je opet kažem za poštovanje, on je napravio imperiju od toga i to je, napravio je mnogo, muđe napravio mnogo od toga, ali burazeru, ne možeš da seraš, da glumiš da si to ono, neki intelektualac, da si intelektualac, da si pametan, da ne znam šta, kao, realno, brate, nisi. Ovo nije osoba, ja vi neće, ovo nije osoba